Mnoga deca iz Stare Pazove odlaze na letnje kampove gde im se nude različiti, zabavni i edukativni sadržaji. Dok se neki spremaju, drugi već sumiraju utiske sa Andrevlja u Fruškoj gori. Odlučio sam da idem na kamp zato što sam htio da upoznam mnogo novih prijatelja i išli smo na Frušku goru. Bilo nam je tamo lepo i danas smo se samo igrali i učili. Boravak u kampu donosi nova iskustva i dogodovštine, naravno pozitivne. Ipak roditelji se ponekad dvoume jer znaju da to za dete znači nove obaveze i odgovornost. Mi smo sad prvi put iskusili kamp. Nikad nisu bila deca. Mlađi je bio sad, drugar ga je zvao i mi smo odlučili da ga pustimo i otišao je. Kamp je bio fenomenal, to jest fenomenalno je prošao, on je bio oduševljen i vratio se sa puno predivnih utisaka sa novim drugarima. Zašto je dobro da deca borave na kampovima bez roditelja? Da se deca osamostale, da se druže, da izađu u prirodu, da nisu stalno na kompjuterima, telefonima, tabletima. Druženje u prirodi je fenomenalno. Škola često posreduje i dugogodišnje iskustvo je pokazalo da boravak deteta negde nedelju dana bez roditelja ima mnoge prednosti. Čini mi se da se ranije čak i više išlo, da su deca više išla, da se to više organizovalo, ali u ovo sadašnje savremeno vreme mislim da je toga manje, ali mislim da je jako pozitivno. Znači da idu, da se druže, da saznaju nešto novo, da upoznaju nove predele, da nauče sami o sebi da vode računa, mislim da je to najbitnije. Ta socijalizacija, biti sa drugom decom i voditi računa o samom sebi i sarađivati, učiti u grupi, družiti se, da je to izuzetno bitno. Učesnici kampova se uglavnom vraćaju kući sa lepim uspomenama, novim poznanstvima i željom za ponovnim odlaskom. Kampovi mogu biti sportski, jezički, istraživački, a izbor zavisi od interesovanja deteta.